Magdalena, Ćao, ćao. Sina. Veliki pozdrav i poljubac od mene. Dobrodošli u osmi nastavak našeg serijala Village Slime. Danas ćemo takođe praviti slajmove po vašim receptima. Ali pre nego što počnemo, zamolila bih vas da posetite kanale sledećih naših drugara. Prvo to je Tijana Tina, zatim Mlađana Klarić i na kraju naš drugar Vuk Maglov. Sve ću vam linkove ostaviti dole u opisu ispod snimka. Pa da počnemo sa slajmovima. Za prvi slajm od sastojaka bit će nam potrebno sledeće: voda, pasta za zube, mi smo uzele signal, zatim jedna prazna flašica, maska za lice i borna kiselina. Samo što se tiče maske, znači to mora biti maska koja u sebi sadrži PVA sastojak, znači onaj polyvinyl alkohol, njega ćete naći ovde u sastojcima. Evo ga, to je isti taj sastojak koji sadrži svaki lepak, zahvaljujući kojem slajmovi i uspevaju. Najprije ćemo u plastičnu flašu sipati malo paste za zube, ne previše. Mislim da će ovoliko biti sasvim dovoljno. A sada ćemo sipati malo vode. Evo, sipali smo sasvim malo vode, tu možda ima centimetar, centimetar i po. I sada mućkamo dok se ne napravi pena. Evo, moj pomoćnik će da to izmućka, Magdalena. Mućka i mućka još, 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 još. Nakon mućkanja, pena za sad izgleda ovako. Napravili smo penu i sada u jedan poseban sud stavljamo masku za lice. To će biti ova crna peel off mask. Sipat ćemo malo maskice, a zatim sipamo malo vode. Biće vode dovoljno. Malko samo vodice, ali ne mešamo još. I sada u sve to dodamo onu penu koju smo malo pre napravile uz pomoć paste i vode. I tek sada sve to mešamo. Evo, nekako smo uspeli da iscedimo gotovo svu penu iz flašice. I sada mešamo. Koristit ćemo ovaj put plastičnu kašičicu, pošto su se prošli put mnogi žalili da se ježe od one moje metalne kašičice. Ja se tu izvinjavam. Sada ćemo koristiti ovu plastičnu. Evo, moj pomoćnik meša sada. Nešto baš ne verujem da će uspeti, ali hajde da probam. Nakon dugog mešanja smesa izgleda ovako i sada u to dodajemo bornu kiselinu. Za početak ćemo dodati ovako pomalo. Da vidimo da li će se išta dogoditi. Opet kažem, čisto sumnjam. Ali, ajde. Možda nisam trebala da dodajem vodu uopšte. Nakon dužeg mešanja i dodavanja borne kiseline zaključujemo da se apsolutno ništa nije dogodilo. Ovo je sve tako vodenasto i naravno slajm uopšte nije uspeo. A dobro, nema veze, ajmo dalje. Za sledeći slajm od sastojaka bit će nam potreban šampon za kosu, pena za brijanje i borna kiselina. Najprije ćemo sipati malo šampona. Ovo je Head & Shoulders. Zatim pene za brijanje dodajemo. Ovo će biti dovoljno i sada ćemo to izmešati. Evo, Magdalena će izmešati. Ja ne verujem da će ovaj recept uspeti, ali hajde da probamo. Za sada izgleda ovako, da nije baš nešto gusto. Sada ćemo dodati malo borne kiseline. Mada ne verujem da će ovo uspeti, ali hajde. Nema šanse da uspe. I ovaj recept proglašavamo neuspelim, neuspešnim, zato što od ove smese ništa nije nastalo. Tako je vodnja. Ajde, možemo da ostavimo u frižider neko vrijeme, pa vam javimo ako se nešto bitnije desi, ali čisto sumnjam. Nakon nekoliko sati provedenih u frižideru, ništa se značajnije nije dogodilo. Još uvek je u tečnom stanju, tako da ovaj recept proglašavamo neuspešnim. Za sledeći slajm od sastojaka bit će nam potreban malo gušći šampon za kosu. Odlučili smo da to bude ovaj Palmolive, on je ovako dosta gust. Zatim ovo lepak, pena za brijanje i borna kiselina. Sipat ćemo najpre ovaj šampon, on je baš onako dosta gust.
Zatim ćemo sipati malo oho lepka. Dobro, ovo nije malo. Masta. Zatim ćemo dodati penu za brijanje i sve to izmiješati. Znači sad izmiješamo. I posle dodajemo samo još bornu kiselinu. Evo, nakon mješanja tu se kao stvorila neka mala grumuljica, evo je. I sada ćemo sve to dodati bornu kiselinu. Sada ćemo vidjeti da li će se išta dogoditi, jer čisto sumnjam da će ovo ispasti. Bilo šta od ovoga, pa da. Nema dovoga ništa, jedino ova grumuljica ovdje što se stvorila. Sada ćemo izvaditi tu grumuljicu. Evo je. Možda je to kao mali slajmić ovog. Ali je strašno, strašno mali. I eto malog slajmića. Pa, ne znam da li uopšte vredi ocjenjivati ga pošto je strašno mali. Za sada je okej, ali već smo pravili ovako sličan slajm s pomoći lepka i vode i on je dobar u ovom trenutku kada ga napravite, međutim brzo se osuši. Posle možete opet da ga stavite pod vodu pa će on opet kao malo da se povrati pa se opet osuši. Tako. Hajde, neka bude ocena 3+, pošto je mali. Evo, ovako se razvlači za sada. Hajde da ga ipak malo obojimo, sipat ćemo malo rozih šljakica. Jao, kolišnji je, bože. Jao, kolišnji. Da, za sada je stvarno odličan i lijepo se rasteže. Evo ga. I za naš poslednji slajm od sastojaka bit će nam potreban plastelin. Mi koristimo ovaj običan kupljen u kineskoj radnji. Tu ima više ovako ovih manjih. Zatim voda, gel za tuširanje, pena za brijanje i borna kiselina. Pa hajde da pokušamo. Uzet ćemo ovako ove tri boje. Evo, dobile smo ovako neku ljubičastu boju. Sada ćemo naliti vodu. I sada ćemo ga ovako ostaviti da odstoji nekih 30 minuta, odnosno pola sata. Zaboravila sam da kažem da je potrebno izmiješati ovaj plastelin i vodu. I onda ga ostavljam. Nakon pola sata, evo, to izgleda ovako. I pošto se plastelin rastopio, morat ćemo to da procedimo. Evo, ovo je ostalo. Sada u tu proceđenu vodu sipamo penu za brijanje. Sada ćemo sve to izmiješati. Pa ćemo u sve to dodati malo gela za tuširanje. Ja bih ovdje dodala još malo pene. Evo, dodali smo još 3 puta onoliko pene koliko smo prvi put dodali. Sad u sve ovo dodajemo gel za tuširanje. Možda sam i preterala. Malo izmješamo, a zatim dodamo puno borne kiseline. Bornu kiselinu možete kupiti u apoteci, cijena je 100 dinara. Ovo je obična borna kiselina za kožu. Imate onu za oči, ali ta vam nije potrebna, nego ova obična. Ja mislim da će i ovaj recept biti neuspešan, zato što ne vidimo uopšte od čega bi ovdje uopšte mogao da se napravi slajm, ali hajde. Ne dešava se naravno ništa. Vod. Naravno i ovaj recept proglašavamo neuspešnim i po mom mišljenju bi ovo jedan od najneuspešnijih nastavaka našeg serijala Village Slime, zato što nam skoro ni jedan recept nije uspeo, ali eto, želeli smo da probamo te malo neobičnije recepte. U svakom slučaju, hvala svima koji ste se potrudili, poslali nam ove recepte, kao i na stotine drugih recepta. Mi ćemo se eto potruditi da neke najneobičnije isprobamo. Naravno, to što nama nijedan od ovih recepta nije baš uspeo, ne znači da neće uspjeti i vama. Slobodno pokušajte. Evo našeg jedinog slajmića koji je
koliko toliko uspeo. Vi ne zaboravite da posetite kanal naših drugara, to su Tijana Tina, Mlađana Klarić i Vuk Maglov. Toliko od nas za danas, pa vidimo se u devetom nastavku ovog našeg serijala Vili Slime. Kako kažemo, Bubu? Ćao svima, hava ću me gledati. Veliki pozdrav i poljubac za sve i hvala što nas gledate. Ćao! Ćao.